ti na to. Ne, druže, ja ti kažem 100%. Ja svako druženje svoje kad bi te navio, ona mi je posle prebacivala, to vidi. E, kaže, da si nešto imao, kaže, ja bi i tebe, i nju, i ovo, i ono. Pusti ti. A ja sam nju spasao ovdje, ti ne možeš da veriš koliko. Pa tebi, a znaš šta će tebi jedina pomoć biti, druže? Da u narod pita, prije narod pita i prije svega, ali ako to iskreno osjećaš, se pokaješ svojoj ženi, ne moraš se pomiriti, biti u vezi. Pokaješ se, izvineš se, ne tražiš oprost da bude opet s tobom, nego da imate... To sve što priča, to i planira, evo, sve što priča. Korektne odnose. Da viđaš djecu, djece, da sjedneš sa ženom i da joj kažeš, vidi, ne znam šta, desilo mi se to i to, jebi ga. I prostor, i takva osoba, i zadatak takav, one lisice, ovo ono, odnalo mi glavu, druže. To je živo isto. Ja, razumiš, ovdje su mnogo većim mudima od tebe, pa su im žene razlupale glavu. Ja, razumiš, i starijima, i ovakvima, i onakvima, i iskusnijima, i ja, razumiš. Tako da... Dragi, možda da kažete što? Ne, možda da se kaže, vrati to... Evo da smo možda ovo pa... Pa šta je drugo, druže? Ne, ono što je rekao, ono pravilno, ja ni ne planiram ljubavni odnos, više sve, ja planiram korektan odnos zbog deca. Ko može da mi oprosti ko čoveku, to je to, ako ne, jedi. Evo. Šta je tu? Znam samo da ništa lago nisam u ovom odnosu s ovom klošarkom. Zato što pokušava da mi pakuje. I onda prvo izgladiš odnose sa ženom, porodicom, svojom. Onda malo se pribereš, malo budeš kući samo, naš, jednu desetak dana, da malo dođeš sebi. U emisiji gledaš da kažeš, svališ krivnju, ne objašnjavaš se, ne svađaš se. Kažeš, ja sam sve kriv. Nije ona kriva, ja sam imao težinu, a ne ona. Imamo, ne dopuštamo ego da... Ne, dobro, pričao sve. A ja, ali nećeš ti. Kažeš, iskuliraš, kažeš, ja sam kriv sve. Gledaj, Džak, što? Ima ga Džak, evo prelazi preko. Digo ga veće, prelazi ga preko. Kako nekako pušta. Najgore što ona neće ozbiljno porazgovarati s njim, sjeti. Zamisli neko da laže. Ali ovo se ne postavi ozbiljno. Devojka laže na pola sad. On bi trebao malo kroz zajebanciju, znaš, pa onda ozbiljno. Pa, to je to. Ali uđeš u šeću. Jebi ga, nekad se moraš poniziti, kako sam se ja zalivom koliko puta. Nema šta nisam uradio da bi se pomirili. A nema šta i ništa nisam napravio koliko sranja. To je tačno. Koliko sam se ja zadnje vrijeme ponizio, pa malo zajbancija, pa je malo priđem, pa drž, ne daj, pa danas isto na te zadnje. Ja pokušavam i na kraju budala samo iznosi, kaže, evo, on je danas bio sa mnom da priča, molim ja se pominu, ne, nikad i nisam molio ni izašto. Neće, druže, žena je tako lako, oprosti se, ti lud, možeš malo zopet pušku. Ja, pa ja se imam osim... Što na njemu nemaš, pa oprosti. To je. Čekaj, ti ništa uradio. To je, on je ta cijela. To je dobro rekao. Mislim, ne moj straš, on je stvar pogrešan. Ne, to je živio. Znaš, što ona meni, što ona meni treba dopustiti? Ljuže, nisu ovdje vidio... Sunčani mjesec. Je samo nju ovako. Da. Ona je dorad. Daj baci mi taj jastuk. Jel suv? Ona je meni dopustiti. Još ja nju jurim. Druže, ne znam, situacija je zeznuta. Ona je put kad me... Ja sam rekao danas Dalili, najgore je iz ovog realitija izaći. Njemu, njoj i meni. Nastroj smo najveća guvnjarija napravo. Ja sam gotov, druže, ne znam... Viki isto. Viki isto, ali Viki nije svjesna ona... Na meni je... Ja... A ti si tu isto među top 5. Nije meni. Ma kako? Ja sam... Ja, evo sad iskreno... Šta on? Zato što je s tobom, ali meni je... Ja sam na Dalilnom mjestu... Najviše nekako se boju susreta i s porodicom i sve iskreno. A na mom ne? Pa dobro, tvoj da, ali to tebe se već sve zna manje više. U kom smislu? Pa znaš... Kod njega se okrenulo na zajebanci. Kod tebe sve očuo, znaš gdje je šta, prijuči... Pa to je ono što mi će da se okrenulo na zajebanci. Ti si imao susret s ocem za novu godinu, tu, ova nije nema, ma. Ja pričam realno. To je imala... Pa on ne bi volio vidjeti čovječe njezinu porodicu ovdje u studiju. Nikako.
Nema, psujem ko kočijaš, iznerviram se, druže. Nema šta ne izgovorim. Nisam normalan. Nema mene ovaj prostor, tako zna izbaciti iz takta. Ona me zna mi žicu, druže. Uf, ja sam se lani znao posvađat s Minom, znalo je bit papreno. I sa nekim, ali to ajde, bude haos, pa ne bude mjesec dana haos, pa opet. Ovo je učestalo bilo. Svi što ti ona kaže ovako pred taj test? Sad ću da dokažem, kaže da on sve ovo izmislio da je lago jer će test biti negativan. A 90% će biti negativan zašto ima taj problem koji ima. Logično da će 90% biti negativan. I sad ona kao, to je dokaz? Čekaj. Pazi, negativan test je dokaz da sam ja izmislio priču. Ja. To nema veze jedno s drugim. Ti nisi trudna, ali to nema veze s tim da sam ja u tijelu. Ne znam. Ti kažeš, ona rekla 90% da će test biti negativan. Ne, ona je meni rekla za taj problem koji ima. Prvo mi je rekla. Znači, zbog tog problema je 90% možda test negativan. Da. Znači, da su tvoje sumnje bile samo 10%. Pa 10-20%, iskreno. Ali opet dovoljno da... Opet dovoljno da mi bude... Da mi bude crv sumnje napravo. Trebalo bi još jedan test napraviti za svaki slučaj, ujutro na tačte. Jer test se nikad ne radi sad. Pa nikad. Ne mora biti validan. Znači, ja kažem provjerenje. Dobro, pa najbitno i Marko radi uveče i ovdje. Jeste, ali kod njega... Sad čekaj, koliko treba da prođe od tog odnosa? Na šta je, test? Kako ste imao odnos vi? Pa to od pre dve nedelje. Šta ne znam da li test pokaza. Može pokazati, kad pokaže da je trudna, to je 100. To je 99,9%. A kad pokaže da nije trudna, to može da prevari. Pogotovo u ovim sad. Ma nema, nema. Ne, pogotovo što ima taj problem, nema šanse, to je rešena priča. Šta što ima? Pa taj problem s tim policističnim jajnicima. A mi devojka me ubedila da ne može da zatrudni i ja onda kad sam uradio to što sam uradio, onda poslije došli ovako za stomak na tu za stomak. Viš koliko ona tebe voli kad hoće da ti u nju? Šta? Kad hoće da u nju... Pa da, ali kažem ti tvrdile, ona je valjda mislila da ne može da... Ali što bi ti onda ovo pokazala, pa nije imala proljev? Posle me jebalo mozak s tim kad mi je pokazivala i onda je meni ubacila taj crv sumnje. I ja ne mogu danima da spavam. Ste vi videli meni koliko levujem tu po... Ja idem po imanju, materi, ja ne mogu da spavam. Ono jutro ti, Dalile, se tu svađate, ti pitaš, ja i Sandra smo se motili, kao, dakle, ovi ljudi naviru. Ja sam ovde obišao 15 krugova dok ste vi svađali, otišao kod Mike, sedao kad ste vi otišli, ja sedao tu malo. I tu je to posao otišao da spremim da jedem, ja nisam ni spavao. Ja 5-6 dana, da sam spavao ukupno 5 sati. Tek sad, posljednje 2 dana sam malo. Kao odspavio jer mi stiglo. Dremno. Ajde, bre, meni to u glavi non stop. Ja hoću pričati ispod pokrivača o tim stvarima, se dogovorimo. Zakleo sam se napolju, se nećemo čuti. Ajde se dogovorimo u slučaju, ne daj Bože, da se desilo. Ajde se dogovorimo preko koga, šta, kako, da znam da li od toga nema ništa dolo, da li ono. Ne, kao neću pričam u fazonu. Šta pričaš kao, nemoj da mi ide kao klip neki kao. Tebi to u glavi, druže, klip da ti ne ide, kao da ne bude priča o tome. Pa reko, nemoj javno da ti pričam o tome. Ako mi budeš išao još na kurac, da nećeš da pričaš gdje trebaš da pričaš sa strane. Sad da ti dođe, da te pomazi. Dobro. I da ti kaže, Nikola, sve ovo bila igra, samo sam htio da provjerim da ti mene istinski voliš, onako kako se priča. Super. Šta uradi? Rekao bi, ali iskreno. Patološki lažovu, okreni se, idi tamo. Ništa više ružno za tebe. Ništa više ružno za tebe neću reći jednu reč, pošto si mi tako prišla sad. Završavamo svaku komunikaciju na normalan način i ćao zdravo. Ako bude nastavila, bude bezobrazno ovako, neće se završiti dobro. Aš probat ću još s njom porazgovarat. A dobro, to si nam reka i juče, pa si probao pet. A kad da probam, kad sam se zahvalio da napolju neću imati kontakt s njom. Ovdje? Šta više ovde? Daj, posle ovog večeras da probam da razgovaram s njom. Pa probao si malo prije na vratima, malo prije u garderoberu. Ne, nego ona počela da jede gon. A znaš šta je činjenica? Da ona u posljednje vrijeme provodila vrijeme dosta sa Viki i to sad je Viki očila. Znaš, možda i on neša. Poslije ja idem na... A da? Ti se smiješ, ali ozbiljno to. Ne smiješ se. Moguće. Znaš, kad se osajani noćas, neće imat sa kim ni pričat ništa. Nema nikog oko nje, to ti je dobro, nema ti nikog oko nje, znaš. Tamo ti nema ti Marijane, nema. Ti vidi, vi ne vidite ljudi mržnju sad kod nje, prema mene?
I ne vidite mržnje? Ja mržnje. Ja čak vidim kod nje smijeh, ono da je njoj prija kad ti dolaziš. Koliko god ona kao nešto, opet njoj prija. To, u nekim navratima da, to sam i juče primetio. Ja juče dolazim tamo u garderobe, nešto ono da je pušen, ono kroz se smije, rekao što ti smiješ nego. Smijem se, je zagrlio i ono ništa. Nije ti rekla mrš. Ja zagrlio danas 3 puta, bre. Tek me 3. put pitala, a što me grliš kao? A šta je to, druže? Ja je poljubim u vrat. Pa niste vi danas na krevetu ti bio kod nje? Bio, pa evo odmah iznela brže bolje da sam bio ja prišao njoj. Da. I ja sam pa odmah se ja Đedoviću rekao tu bio sam. Kad je rekao Đedović ja sam bio i rekao jesu. Što je tu loše, bio sam da opet popričam s njom, šta? Da, što kaže potencijalno, mislim problema, da me ne zvodiš pogrešno, ali... Ne zbog toga, ne htio sam sad da popričamo u smislu da se čujemo napolju. Da. Da ovde izađemo zajedno, da bismo mogli da se čujemo napolju. Ja kažem, svestan se napolju, nećemo čuti uopšte. Jesi ti svestan toga, rekao, ja se zaklao, to je kraj. Kaže ona, pa dobro, ajde, Jereko, hoćeš razmisliti? Razmislit ću. Okej, okay. I mi odemo na spavanje, i zovemo ne za sto. A tamo kad je ustala sve i nasmijala se i sve normalna komunikacija ovon, i kad je ustala zovna za sto i test i ovdje krenemo da se napušavamo usput. Ne, kao da, znaš kako ja mislim, evo sad ću ti reći iskreno, kao da hoće da izađe striktno odavde sama, da mogla njenima pa ušla. Naravno, naravno. Da napravi od mene i bolestnika i psihopata. U njoj čuči ozbiljna želja za tebe, kad izađete napravo. A problem je što se ti izađe. Znaš da si upravo dodeš. I ako pomislim u trenutku da se sprdeš, a verujem mi da... Zato što je ona meni... Ali gledaj, ona je meni to rekla. Indirektno. Ona je meni to indirektno rekla. Ona je Viki juče rekla. Ona je Viki rekla. Pa dobro, ti onda znaš svoje kako stoje stvari. Ti ona je onda, Viki ovako rekla. Ako ispustiš nju ovdje iz ruke... Znaš, jer s njene strane opet korektno i to. Misliš? Pa druže, neću ovdje, hoće da izađem pojedinka. Ali trebala si direktno da mi kažeš, prema što se zaklo, pozoveš mi se strane i kažeš, nije znala da će vidi, gledaj, kažeš, Nikola, ajde, molim te, da se odvojimo ovih 10 dana i zbog tebe, i zbog mene, i zbog mojega, čim izađemo, čujemo se. Ja bih rekao, odmah, ajde. Kraj, odmah, evo istinu. A ne ti meni, krećeš da prebacuješ loptu, me vređaš za stolom, a da, ma neću više nikad sve zbog ovog, zbog onog. Vidi šta je on s Marijanom, kao priča, ovo, ono, to je govno, to je ovo, to je ono, ološ, džabu, čemu te pristup ako si ti... Ona je htjela nasilu da se odvoji od tebe. Tako pred kraj realitije. Pred kraj, da. I sad ne može da se odupire nekim stvarima kad si ti u pitanju, kad joj priđeš i to. Ma može, čačka odupire se ona već na jednu dana. A dobro, ali i to sve... Ali ona rekla da... Viki. Ja sam... mislim da će pašati. Evo ti što je ona, meni Viki danas rekla. Kaže, Mima mi je rekla u toku žurke, da li ili posle žurke, da će ti prići sutra dan, znači sutra dan u žurke u sredu, da će te poljubiti, i da će ti reći, čekam te napolju. To mi je Viki danas rekla. I onda si kaže, ti otišao u krevet, to jutro, kod nje i nastao haos, pobili ste se, posveđali ste se, ti si rekao to za i kaže, sad nema šanse. To mi je Viki danas rekla. Dobro, jako validan svjedok. Ja verujem da je to istina. A sve to je mogla meni sa strane da kaže. Ej, imam trip od mojih, šta će, kako će, ajde da iz, ti zbog tvojih, ajde da kažemo da smo završili, da se kao operemo jedno drugo, koliko toliko. Ja sam stvarno ćemo da se vidimo. Ja bi odmah pristao na to. Ja, ne, ja bi odmah pristao na to. Sad kažeš iz ove... A sad čekaj, što bi odrugo, šta, bi smo se mi svađali nešto? Bilo bi ti krivo što si dobio na neki način pedalu. Ne, to je najnormalniji dogovor, brate. Koja nije iskrena. Ne, to je dogovor. Po meni to nema veze s pedalom. A nema, da, ali ne bi tako razmišljao da su to tako razmišljao. Veruj mi, ja bih rekao, važno, ustanemo onda i kažemo, vidjeli smo da nam ne ide do ovo, do ono. Ali kako ti, koji nju stvarno toliko voliš, kako bi mogao da progutaš to da ona želi da se operi od... Samo 10 dana pred krajem.